I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo igrati Roblox, ali Blox Fruits. I sad ćemo da grindamo za V3. Ako želite da idemo na traju za V4 Angela, što bi ja hteo, idemo prvo da grindamo. Malo nam fali. Evo ga. I ići ćemo u drugo more i da dobijemo V3. I sad ne znam da li će iko imati. Valjda treba troje da ubijemo sa taj kako god. Ili su čak promenili, ne znam, vidjet ćemo. Ajde. Evo ga još jedan ovdje. I ovaj. I tu. Naravno, nisam dugo snimao. Više sam level nego što sam bio. Uskoro ću da budem 2500. I to ja jedva čekam. Idemo instinkt. Evo ga. Ovdje jedan. Tu. Čekajte ljudi, ja nisam ni uzeo quest. A ne, ja ovdje ne trebam, kakav sam ja čaj. Treba na ovu stranu vam. Ja gledam što je ovoliki level, a mnogo laki da se ubije. Pa naravno kad imam budu. I to prominent. Bio sam morao da uzem drugi rejs da bi lik dobio V4 Shark. I posle sam izašao i tako, a imao sam Shark. A sad ćemo da imamo Angel. Kaže da je Tank, Shark i Angel su najbolji rejsevi. Kao za Human je dobar za PvP. A ne znam, nekoga mrzi, ja volim sve rejsove. I Kiborg i sve to. Ali Kiborg je težak da se dobije, iskreno. I Gol rejs. Ja ga imam, V3. To mi se sviđa. I brz sam jako. A Rabbit nikad nisam dobio. Nikad nisam imao šansu da ga dobijem. Ja barem mislim. Ili sam ga dobio, ali nisam gledao. Čovječe. Ajde. Ja drugi ubijam. Ljudi, šta je sa mnom? Ajde. Pa nemaju ovi, nisu toliko baš. Mislim, laki su kad si veći level, naravno. Jedva čekam da bude max level. Ovo mi je drugi account. Imao sam prije jedan, ali sam sad prešao. I to je to. A ovo ljudi, još jedan quest. Nadam se da neću opet da promašim. Ja barem mislim da će ovo biti u roku 10 minuta da dobijem V3. Ako ne bude, ja ne znam, stvarno. Dajmo šta kažu. Joj, Pirate, ja moram sad ovo. Šta kažu ovaj vi? Dobro, ja sam se učutila jer sam čitao. O, ljudi. Ne znam zašto spamam mjesto. Ajde. Ali vi bi, ako ja imam autokliker, video bi si ne bi mogao da se pomera. Ajde. Još dva. Samo ovo. Sad još jedan. Ajde. Idemo skill. Bam.
Bam, ovo su dvojica. Dobro ljudi, evo ga. Sad idemo u drugo more. Šta će u prvo? Ali ne znam. U prvo more mislim da će isto da ubace da se treda. Kao fruiti, nadam se. Jer ja kad sam bio dosadno je. Ne. Joj, kako mi je teško sad. Ne znam gdje da idem. Čekajte ljudi, imam bolju ideju. Umjesto da idemo ovako sporo, idemo lijepo, uzmemo jedan mythical fruit. Zove se Dough fruit. Jaj. Ajde, evo ga, sad idemo. Da nađemo Port Town. Ovo je floating, da. Čekaj. Ja kad sam prvi put bio moj drug Shadow Costa, to je da kažemo, dobio God Chalice. I ja 1500 ti ne znam šta da radim, ne znam ni gde je Castle on the Sea. I tražim, kažem gde je, hoće da ga ubije jedan kao family friend, mislim bio je kao dobar, pa posle kao hoće da ga u igrici ubije. I znate, i posle ja dođem i lepo ubijemo Ripindru. I odmah dobio sve živo da mogu da se teleportam. I sad, meni je lakše da idem ovako u floating turtu i samo da se teleportam. Ja se tek sad setio da mogu, a umjesto da idem kao ud ovako. Nije ovo strano. I kad sam za jamu da dobijem, znači tu sam ubio elite. Ako hoće neko tutorial kako da dobije možda Tushidu, napišite u komentarima. Ja još nisam uradio, ali mogu da vam pokažem. Ili za CDK. Au, čekaj. Nema nikog. Evo ga. I sad, čekaj. Ja ne znam šta. Zbunjen sam. Čekajte ljudi za čas. I ljudi, evo me, mora sam liku da kažem da ću za 2 dana da dobijem kao dragon, mislim da dobijem dragon i kicune, pa da mu ja dam. I čekajte sad da im koji smjer, nije ovaj. Au ljudi, prvi put Angel V3. Au. On će da mi gifta neki mythical fruit da ima permanent. Au, hvala liku. Znači, pozdrav za, evo vidite koga. Au, najjači lik. Možda čak bude kicune, odabrao sam kicune čak. On kaže da će nešto kao 2 fruita, a jedan je rekao da će da bude kicune, samo to znam. Au. Znači idemo u Haunted, šalim se. Iza Haunted je negde tako tu. Ovaj Port Town. Javljam vam kad stignem. Au, čajče, neće da mi... Evo ga ljudi, stigli smo. What the fuck, što ovaj piše? Oh my god, ljudi, šta je s ovim kapetanom? E tako, da teleportamo. Ajde. Ja sam tražio ovo 15 minuta. Znači, zaboravio sam gdje je Port Town.
Au. Čekaj da napišemo ko ima Angel. Ko ima Angel Race. Daj bre. Čekajte ljudi. Idemo shop server. Čekaj da imamo. Ništa. Ljudi, uspeli smo. Ali ću da snimim kako dobijamo V4. Vidite ovo. Napokon. Znači, sad mogu da... Ljudi, ajde ovdje ćemo da završimo epizodu danas. Nadam se da vam se svidjelo.